Udruženje Vesele Sremice u Golubincima okupilo je za sada 25 žena. Bave se zanimljivim ručnim radovima od klasičnog veza do dekupaža, rekli su gostujući u našem programu Zvezdica Crljan i Boba Radić. Interesovanje Golubinčanki za ovo udruženje je veliko, kaže gospođa Crljan. S obzirom da smo mi registrovani tek od 1. juna 2013. godine, da smo negde tek pred kraj oktobra dobili kuću u Golubincima, Pazovačka 46, da je pretvorimo u etno kuću i za ta dva meseca mi smo tu kuću doveli, bar dve prostorije smo doveli u stanje da se može u njima dešavati koje kakve manifestacije, a i mi da se možemo okupljati. Tako da mislim da za početak apsolutno nije malo, jer svaki dan nama dođe neko, pita da li možda se učlani, da li i prosto žele. A mnogi još uvek ne znaju za to, za tu ideju, a to se u stvari radi na nivou Golubinaca i da bi prosto Golubincima vratili neki onaj sjaj od pre 25 do 30 godina. Vesele Sremice su gostujući u studiju televizije Stara Pazova prikazale deo svojih ručnih radova i poslastičarskih proizvoda.